Что за как он вам почту? Люди з Хвосми контактували, допомогли і Da, prije toga prošlu sezonu počeo sam u Šibeniku, a završio sam je u Litvi. U Litvi je bilo natmurno, kišno, ledeno, a što se tiče košarke bilo je super. Najviše što je meni zapravo... Uvodi se na smijet krenuti. Što mi se nije svidjelo, bila je ta zima, što je bilo ledeno, nije bilo baš sunca. Ono što mi je odgovaralo u Litvi, to je njihova tradicionalna hrana. Ovo će to zvučat smiješno, ali se stvarno zovu duni. Nekako tijesto koje je punjeno sa mljevenim mesom, stvarno ukusno. Razlike između života u Šibeniku i Zadru po meni nema. To je zato što se meni Zadar tu koji sviđa, zato što ovo je u biti praktički isti. Sunce, more, mentalitet ljudi je više, manje, isti. Ruci je ovaj prva tetovaža. Usaš imao sam 11 godina, sam ovaj uspija, pošto sam mam i sin, uspija sam mamu na tentat. Piše inicijali obitelji na Gladovicu. I GL, Ivica Goranka i Luka. Ovo tu je ono kad su cowboy indijanci, ja sam uvijek bija za indijance, tako da je ovo tu na livoj ruci je Dream Catcher ili Patak Snova, moram gledat cestu. Moj najveći porok je Mari Macchiato, mogu pojesti čokolad, mislim sve volim, nije da nešto pazim što se tiče prehrane, čak znam i pretjerat, ali jednostavno uživam, to je taj kava Mari Macchiato. Dosta nervozan na nekim situacijama. Najviše mi izbaci kad neko ne da maksimalno. Ne bitno čemu se to radi. Ako radiš nešto, napravi kako treba, ne moraj. Boženja. Naše Dalmatinke crne, to je najljepše. Pa ja sam tepio, ja tu ubija baš ono... U školi nisam mogao i onda nekad sam završio školu, smo se slučajno sreljali, sam nekaj sam širiti. Ja sam izabrao košar, zato što ono kad sam bija dita nije se odžinao u kiću. Otac je igra košarku u Šibeniku i krenio sam i ono, kasnije ono mi se svidjelo i zato sam ostao u tome. Nije mi problem reći ima ovdješka. Pa nekad ispadam to doga, a u biti samo reći malo nema više stiče reći tako sitnica. Ja mi žena zna reći sti to doga, ja znaš ti to moš vidjeti ako nauči jednu istu stvar. A u biti nije stvar to do glavosti, nego se ne njih baš briga, mora izvjeti neku stvar, tako da... Da nisam košarkaš, možda bi bija pomorac, recimo. Hobi, dosta volim šah, volim jednu tursku igru, zove se tavla. Mislim da se na engleskom zove backgammon. Obožavam karte. Ekipa Zadra je dosta mlada, izuzeva je Ive i Sire. Oni su malo stariji, malo su. A ovaj, pa da ovo ima neki balans između, ovo reći starijih igrača i nas mlađih igrača. Tako da, po mene ja smatram da smo hiti baš vrhunska atmosfera u ekipi, baš ono ekstra pozitivna i da smo baš klapa i to mi se sviđa. Potuka sam se, pa ne znam, sam možda jako u životu i to u nekoj mlađoj dobi, tako da. Suci nekad najviše. Ali to je ko šta je njih, ako nekad izbaca kada dođe nešto pitati, reći, pregovoriti, tako da, to je uzajemno, to je prirodno. Postoje neka pozitivna trema, uvijek normalno kada je to prije tih bitnih, većih utakmica, ali ono, kako evo, to je, namo reći, ipak igra, tako da, nema, ne bojim se što se tiče košarka, apsolutno. Mislim da sam dobar ovaj simulator, mada ziza. Nisam ti kišni ti. Snježni. Ni čut. Ćemo se zanat na ručku.